to je to. Kart. Danas započinjem sa najčudnijim kart spottingom. Znači Fiat kart. Koji je cool, to ima samo u Londonu, vrate. Sportski Punto. Oh, Brixton Bullies. Welcome to Brixton. A što dobro ste spelovali. Je li dobar Starbucks? Dobar Starbucks. Dropovali smo ljudi pesmu, čitavamo komentare. Najsmješniji deo svema ovome što nas ljudi upoređuju kao da li je ova pesma bolja od one ili... Bore, snimili smo za 2 sata pesmu. Sada su me ljudi pitali na Instagramu kao, jeste vidjeli neko poznato u Londonu? Sad ćemo vidimo 350 poznatih ljudi. 350 ih ima? Lepa ulica, vre. So. Ti je lepši Pariz ili London? Kao samo lepota. London mi je lepši. London? A mi znam meni. Više onako autentičan London. Više karaktera ima. Jeste. Ajmo zvezda. Oh. Ja. Uslikaj me, stari, uslikaj nas. Morgan Freeman. Jako scary, Dario, jako izgledaju. Sudno je lago. Ja se ne ježim pod upitom, brate. Ja isto, brate. Brate. Jako izgleda realno, meni je otri. Kako ne ste gledali? Gdje smo mi došli, gotovo, gledamo. Ne znam. Aj, gotovo, daj govor. I want to thank my drill career, because my first song went viral. It's marvelous. It's marvelous. Don't know how he does it, but it's fabulous. Now I'm a star. Give it up for Goca. Konačno, moj omiljeni producent, sad ćemo pustimo našu pesmu. Da imamo šta misli. Kanye West. Ti nervozna? Jesam. Čega premotam nam dobar deo. Bandi sam civil, duvam samo 0 promil. Reperi misle da sam debil. Ne, pošto... O, to je bez teksta. Uje! To ima jako to online. Sedem u krilo. Ne znam. Pa pitne kosu. Bjelo je pravo, brate. Ja ti kažem, napali se fiš nek što jesam 100%. Pa, nemo ona je u štiklama, vidiš. Ona je u štiklama, ali vidi. Ajde nekog za koga znamo koliko je visok. Pa će vidimo da li je fake. Zašto ja mislim da je dosta ovih ljudi mi deluje previše visoko. Znam da je Tom Cruise mnogo niži nego ovako. 1,96 m. 1,96 m. Znači samo malo trebam da budem više njega. Če ovoliko trebam da budem više njega. Da. To je to. To je to, da. Yes. Pogledaj je bradom, koliko je creepy, brat. Ima je lepe zube. Kad smo kod zuba. Znaš da su njemu, da je njemu kec na sredini nosa. Viš da je surrealistično napravili. Najveća legenda filmske industrije. On voli da radi svoje stuntove. Onda leti helikopterom da on skače iz aviona. Sve to on radi. I u jednom filmu mu nisu dali da on skače, ono, da se ne povredi. Jer glavni glumac i ono jako skup glumac. I on pustio producenta i on sebe zaposlio kao producenta da bi mogao sam sebi da govori šta da radi. Dakle, nema da toliko su ubacili zvezdanima, nije ni YouTube. Da, ja i... Bilo koga da ubacili. Bukvalno, znači. Bukvalno bilo koga. Ba... Oh! Ju, ja znam ovog YouTubera. Ali li... To ono je što imam u pesmu. Brate, mnogo je mršavi uživo, brate. Wow, kako je lik visok? Ne, on ga vera. Oj, jo. Oh my god, tako ima realistični bradu. Wow. Šta bi se desilo kad bi ovim figurama udarili šamar? Ajde, imamo da su prave oči. Šta sve figure su meju na moje foru? Da li ove figure imaju podbradak? Oh my god, kako ove figure imaju podbradak, a Brad Pitt imao sharp jaw. Šta je ovo, ovo su pogrešene. Oh my god, potrošili su ekstra materijal na ovaj video. Security breach in the med bay. Ovo, brat. Ovo je strašno, ja neću. Šta ste gdje su, brat? Ne, evo jaja od zemajeta. Gledaj zidu svijetli. Uj, brat. Aj, gore je nekim zemajac. O, uvidi ga. Aaaa!
Joj, a se ja usrom, ja sam u gledalu, razumeš? Aj, evo bre, isti ste visine. My name is Bond, James Bond. Šta sam ja? Viši od svih ljudi. Glumac za kojeg sam ja mislio da je ogroman, da je džin. Sad će da sruši sve svoje snove. Znate, ja bih imao baj mog čao da dola. Visok je li ga? Visok je, da. Konačno neko viši od tebe. Konačno. Brat Šrek. Na, na bolivu, nema. Daj, ne znaš ko je ovaj čovjek? Ne znam. On je najbitniji svih ovdje. On je taj koji ih pravi zvezdama. Nekim. Steven Spielberg, brate. Ne. Čast. E, ovog da nema, horori nikad ne bi listi. Tako se zove on. Hitchcock. Gledali smo ja njegov prvi film, god se toliko smorila da to jako spor bio. Tako izgleda ko neki horor. Aj, stani pored njega. Hitchcock, aj na hot dog. Ali ovo visok, brate. Ne, ovo Anthony Joshua, brate. Zato ja sam da bilo kao on, a? Kao on. Aj, imaš šira leđa. Oj, oj, brate. Pa, izu ste jako. Budim u kojoj si klasi. Ti si lightweight. O, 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 o. Flyweight. O, o, o. Featherweight, tamo si sa. O. To možda se biješ sa Conor McGregorom. Ja sam kao perce. Aj sad ti. A znamo već gdje ću biti. Aj stani, stani, aj. Moj. Ajde, ajde, ajde. I want to thank me for believing in me. Znaš šta je nađu fora? Evo ti tam nije ugoci. Znaš šta je nađu fora? Razbijanje telefon? E, Kim. Jo, ništa. Uspjela si. Jak sam se čuo čudo, brat, kada se stvarno slikam s njima, brat. Nije, nije. Nije? Koji si deo genga, brate. Hvala, bre. Kako ikonik čovjek, a? E, gdje on omiljeni do sada? Jesno. Ništa nismo vam prekomentarisala John Cena, bre. Ništa je video. Gdje je bio? Ja, ova žena je započela sve. Evo je. Nije na glavu prva. Nastala kaže, znam da si snimila jednu pesmu, ali zaslužuješ. Pretpostavljam da ćeš ti imati neki bolji uvod za fish and chips. Da, probamo sad tradicionalnu englesku hranu prvi put. Ja volim ribu, a volim i chips, tako da. A to je fish and chips, ali nije chips, nego je krompir i... Krompir, da, odnosno pomfrit. Pomfrit je riba. Da. Ovo je kao kod nas ćevap ili burek ili... Tako da, kao burek, da. Oni su godinama osvajali prvo mjesto. Nice. Tako da ovo je... Ovo je baš ono pravo. Nam dok kadriramo koje velike. Wow, brate, kako to je. Dobre? Ono koliko može biti pomfrit dobar, koliko je dobar. To je to, znači, pomfrit je riba. Znači, dobro je, dobro je, ništa što.
Ako želiš da jedeš ribu i pomfrit, jedeš ribu. Tradicionalni fish and chips, dobro je. Znači, pomfrit brutalan, ima neki sos koji prave tradicionalno, to je brutalno. Riba isto dobra, samo jako masna. Ja kao jedem masnu hranu, meni je baš bio masno. Da, masno je baš. Na dnu, a? 6 od 10. No. Ali iskustvo je stvarno 10 od 10. Jest. To jest. Moje krompir, bro. Bro. Ču mi jedan krompir za večer? Aj, jedan krompir. Ču moći pa se može. Soho nam je omiljeni deo grada, definitivno. Soho nam je omiljeni deo. Thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe it's all part of life. But I just keep on making the same mistakes. Just hoping that you'll understand. Ako se sjećate iz prošle epizode, spominjali smo taj kao hostile design. Evo još jedan primjer. No niko ne bi sedeo, stavio svoje male šipkice. Lijepo je, a? Jako lijepo. Dobra je muzika odmah na ulazu, vrata. A, jest. Bro, na ovaj... Za koliko para bi odšao? Mans. Kaj što ćeš postati milijarder? Iću na ono što drl deca onako krug. Ja moram i zapravo, to bar jedan krug. Ti si lud, vrata. Bakar sa kuna. Viže skroz okej. Brate, nije ni toliko brzo. Dobro, nije tako strašno. Užas, ugle, užas! Krenuo je. Dišem, bio sam u zonu, one svesti se samo hoću se zavrtim. No. Pokušaj broj 2. Idi prvo kupi tamo. Smrzao, znači tamo je hladno, mogu misliti koliko. I sad mislim da ih drže gore dok ne dođe još kao ljudi. Čovjek stoji. Oh my god, kreće. Kreće. Znam. Nakon, tek na pola sam skontao da se vrtimo uopće. Ali jako je lijepo. Zalazak sunca, vidio sam ceo grad. Nije primio tokene jer je 9. I sad imam još 8. Darija ide na ovo dva put, pošto smo ostali još neki tokeni. Ostalo nam je tokena i ovaj, moramo da ih potrošimo. Oh my god, svako ne bude mogo ni ovde, bit će ludica. Može, a? Čitar je sam na ovoj vožnji, pošto ja nisam htjela da idem i sad će biti jako pati. Ne može da stane, ne može opet da stane. Ne. Dario, znači,
ti kažem. Ako me sad ne primi opet, znači... Ne, nemo. Puta mene, žena neka ide s klincima i ona je u početku nako viš kao pretenduješ kao kao s decom sam sve super i kad je krenuo naš onda ljuda, znači ona žena ovako, fat se pravi umire, završava se prva tura da. I kaže on, do you want guys, do you want to go one more, češ nju, no, a svi, yes, i on krene žena, pored mene kao indika, on ben sir, are you good? Zašto se toliko smejao toj ženi? Mokre su mi, ono, duva vetar, ovo mnogo ekstremnije da ne prošlo. Duva vetar, ono se suze mi ovako lete u uši, a jedini se smeje. I onda se svi meni smeju, a ja smejem njoj samo. I završava se, ja samo čekam da mi otkače da mogu da dišem. Vidim nešto izletalo na sred ovoga. Riba ovako desno od mene, projectile vomiti. Evo ova karirana riba. Ovako zum, ovako zvonjki iskače. Damn. Kaži. Nako karma je, smiješna stvar. Prvi deo klipa sam se nako rugao kako sam, tj. Nisi rugao, nego sam se kao hvalio kako sam već od svih. Druga polovina klipa, nako razočarao se, uživaš što nemoj stanje, ne ringi špil. Nikad više neću, se hvalit ću sam velik. Jer to je očigledno kletva kao što vidite. Mi uskoro idemo, čovječe. Uskoro idemo. Morat ćemo da provedemo cijelu noć na aerodromu, zašto ne rade metroje uveč. Če napolju pao mrak. Mi sad pakujemo i idemo na aerodrom. Ovo je tako ono, ne želim ovo da radim. Još cijelo s tem budemo na aerodromu. Šta ćemo samo? Stvarno idemo. Stvarno. Jeste fajl Piccadilly line? Ajde. Fajl će mi ovaj line, bro. Dijena mi se sviđa i metro, brad. Fajl će mi. Koliko sam tužan. Brixton Bullies, Bok with the Boki. Nismo bili KSA. Ni malo nije lepo. To je moja Piccadilly čarapa. Šta radiš? Moram da obučem, zašto je jako hladno na ovom aerodromu. Znači smrzle su mi se noge, brat. Kad spavaš, nije ti hladno. Sve je malo bolje nogama. Ja ljudi u suštini spavam na silu, jer to je ono kao putovanje kroz vrijeme. Brže mi prođe vrijeme, ovo što moram čekam 5 sati. I ne spavam mi se, boli me glava, bar makar će brže proći. Trenutno je 2:30, ja sam osnijem situaciju na aerodromu. Darija spava. Ja sam budna. Ja sam da zaspim zašto ono oči čujem stvari i o kofer i to. Tako da ja gledam TikTok i čujem Darija. Mi smo do ponoći, sada je 4 uvijek. 4 sata gledaš TikTok, a? Bukvalo. Jel imaš masku? Ne znam, sad ću pogledati. Evo ga, Belgrade. Ko je to? Kad sam vizao pojas, dobio sam flashback da će neko mi šutat u da se uglavim. Hahaha.
voda kaže kad se leti avion, nećeš ti da leti. Ura kad si ti 5000 metara ispod zemlje, kad živiš panični napad, ne možeš da izađeš. Šta se ja radim? Kaže, stani. Evo mi stane, da. Najopušteniji led do sada. Jeste, baš je bio najopušteniji. Lepše vreme u Londonu nego u Srbiji, a? Bukvalno, da. Ajmo u stan, znaš, imamo li ići kokerove? Prvo idemo u stan, dozimo ključe od kola, idemo kokerove odmah. Uau, wow, da me lijep stan, da to posređen još. Wow. Ja, na PlayStation, ule. Vidi ga kako je sladoš. Idemo po boys. Posle Londona, idemo na Slaviju. Radije bi da vozim ili imam stavom, za uvek sam ne imam nikada Slaviju. Naše omiljeno mjesto u Beogradu, posebno popodne, petak popodne, ah. Koliko si spala da si noć? Nula. Nula sam spala, znači nijedna sekunda nisam zaspala. Toliko mi se spala, toliko mi se oči zaklapaju, tako žene da vidim moje boys. Jesi dobro? Hm? Što spalaš? Goca pukla, vrata, na pola. Izgubila je razum, priča o horoskopu, brate. Kad god odemo naš negdje tako na put, ja se tako naviknem na taj život, i onda kad se vrati, ja se naviknem na ovaj stari život. Hlad! Gdje je premijer? Gdje si? Gdje si, hlad? Gdje si, krej, krej? Zdravi, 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 zdravi! Čekaj, bili dobri?